Pozdrav od Kaleta gospodara vremena za Velimira Kapora iz Trebinja i pozdrav za celo Trebinje i hvala vam što me volite i ovaj, kaže, evo jedna žena iz Trebinja, tako? Pa, jeste. Tako, faktički. Znači, pozdravljamo nas dvoje, Trebinje celo i čoveka. Da, možda ćeš shvatiti za njih. Nikad se ne znam. Znači, eto, pozdrav, puno pozdrava, eto, ovaj jutarnji pozdrav, brane. Fini ljubav, brane.